Nebojša, u onom praktičnom delu mi smo se juče čuli, bili ste ovde, videli smo se, došle su ekipe, uradili su što su uradile, vi ste malo pregovarali zašto policije, mada ste s njima razgovarali na najbolji, da, na najljepši mogući način. Očigledno, ja sad sugestivno moram da pitam da ne ispadne da smo mi pravili neke senzacije i podizali narod. Očigledno da ovo mora da se sprovede i očigledno, kao što rekao i Saša, da to ljudi shvataju ili moraju da shvate da je tako. Te mere koje su propisane mora da se sprovede do kraja. Ljudi su informisani, međutim to što je bilo juče sa policijom došlo je do nepoverenja između meštana i inspekcije i obrnuto, to jest da inspekcija ne veruje meštanima posle svega šta se dešavalo, zato je policija izašla na licu mesta. Kao što sam juče naglasio, neće biti problema, tako je bilo, nikakvih problema juče nije bilo, tako da su ljudi popisali. Mi imamo, sad nam je tačno stanje predočeno, ima 20 krmača koje treba da se uspavaju, jedan nerast i oko 40 prasadi. I sad ono što ide za klanje, to je veoma malo. Mislim da tu informaciju nismo ni dobili sad. To se sad upravo radi? Ne, to će sutra da krenu. A sutra, dakle danas nema? Ne. Dobro. Zato što oni do sada nisu imali rješenja gde da ukopaju te. A, tako, da ne bi stajali. Problem je ukopavanje. Da. Vidite, i to što je bilo predviđeno, gde smo išli na lokaciju na Sveti Jovan, zemljište pete kategorije, koliko je nama predočeno, da dubina zemlje ne dozvoljava ukopavanje metar i po do dva, koliko treba to već da bude ukopano. Tako da se od toga odustalo. Mislim da je opština bila spremna da nastavi to u Krupac, pošto je ta odluka već doneta, mislim da je to prošlo tamo i na, nisam siguran, pretpostavljam, zato što je ovo bio konačan sastanak gde je moralo to da se reši. Da. Da se nastavi u Krupac, došlo je do tog rešenja da je ministarstvo dobilo taj kamion, tu pokretnu kafireliju koje... Za Čupriju. Da, i čisto da naglasim ljudima. Svinje koje će biti odvežene u Čupri na spaljivanje će biti ispitane. I svaka koja je zdrava će biti tamo odvežena. Čisto da se zna da ljudi imaju pravu informaciju. Da kojim slučajem ima zaraza u domaću svinju, ne bi moglo to da se odradi. Jer je izričito zabranjeno da zaražena životinja ide u kafileriju i da se vozi van bilo gde. Bilo gde van. Dobro, ali konstatacija stoji od stručnih lica da nema zaraze svinjske kuge u našem kraju. To smo mi do sad koliko puta ponovili. Nema u domaću svinju i dobro je što je nema. Tako je, daleko bilo. Dobro, dakle sutra se nastavlja Krupac, ako budu stigli do petka da urade i druga sela, dobro je sela, ali to je njihov problem. Biće gotovo, očigledno da će biti gotovo. Do petka sigurno što se sve završi.